Kroz minut će kadeti. Na jednom delu stazi ima jedan auto. Budite obazrivi, auto stoji, obeležen je trakama, ali obratite pažnju. Auto je negde na najudaljenijem delu tamo, staze. Na širokom delu i na ravnom delu. Vodite samo na računa, ima prostora da se prođe, ali vam samo skrećemo pažnju, da znate. Dobro, evo. Vozite dva velika kruga. Okej, okay. Milo do starta. Ajde, Viktore, srećno za ovo tamo, rešeno. Девочица.